Roditelji, nadam se da ste shvatili ovu veoma važnu poruku i da ćete neometano moći, naravno, svoje dete da upišete u prvi razred. A oni nešto stariji mogli bi komotno da krenu u teretanu ukoliko još uvek nisu imali iskustva, s obzirom na to da, eto, ono što sam primetio, da tinejdžeri koji bukvalno sa 17 ili 18 godina krenu u teretanu, posle toga imaju zaista onako dobru fizičku građu tokom čitavog života. S tim u vezi, sa nama danas u studiju Dragana Jelenić, direktorka ustanove za sport i omladinu u Lajkovcu. Dragana, dobar dan, dobrodošla. Nismo se dugo videli, boga mi, od nove godine, što znači da ste imali itekako mnogo posla. Naravno, dobar dan pre svega i hvala vam što ste me pozvali da budem gost u vašoj emisiji. E sad, prevashodno hoću da te pitan kako si, pošto ćemo sad ovako na ti, nadam se da mi ne zameraš, to što ti ne persiram ne znači da te ne poštujem. Dakle, kako si? Dobro, dobro, mogu reći, Bogu hvala, dobro, radno, žurno, ali u svakom slučaju dobro, zadovoljna sam. E, dobro, s obzirom na to da ćemo sada pričamo o onome što ste radili. Nedavno je sprovedena, naime, anketa u vašoj ustanovi, dakle, ustanovi za kulturu i sport, a tiče se zadovoljstva samih korisnika usluga teretane. Jasno. Cilj ankete u suštini je bio, obzirom da je ustanova odvojila određena sredstva, da u narednom periodu nabavi nedostajuće sprave za teretanu i želeli smo da naši sugrađani se izjasne povodom toga, prosto ti korisnici koji su kod nas, da se izjasne šta bi to oni želeli, jer nam je mnogo bitno zadovoljstvo naših korisnika i od toga su većina njih ozbiljni vežbači. Što se na osnovu ankete u svakom slučaju ovaj mogli zaključiti. E da, a anketa se ticala konkretno toga koje sprave nedostaju ili šta bi bilo, šta bi konkretno... Pazite, ja sam se tu malo opširnije ovako bavila time. Želela sam da vidim pol korisnika naših, starost, onda da vidim šta bi oni to želeli, šta to nedostaje, da li imaju neku primetbu. Znači, prosto jedna sveukupna slika poslovanja naše teretane. Eto, to je bio cilj. Šta kažu podaci? Pa evo ovako, obzirom na broj trenutno članova, to je 85, 68 imamo ispitanika obuhvaćeno ovom anketom. U suštini, što se tiče pola korisnika, 63% je korisnika muškog pola, odnosno jačeg pola, dok je 37 pripada damama. Znači i dame su aktivne vežbačice. Vrlo, vrlo. Doduše, 37%, znači moglo bi da ih bude više, ali pa može, da vam kažem, u svakom slučaju ima tu još nekih sadržaja koje se odnose na dame. Znači imamo aerobik u okviru objekta. Takođe, ima tu aktivnosti koje su za dame, tako da nisu zapostavljene ni u jednom trenutku. Dakle, Lajkovčanke, čule ste, dođite. Dakle, prosto ima prostora, ima termina. Ako hoćete da izgledate super preko leta, svakako nam ide leto, tako da ovo i svaka od nas, ako smo malo propustile u nekom prethodnom periodu, da to nadoknadimo sada u ovom narednom. Apsolutno, dakle, dobro, to smo apostrofirali. Pol, šta je sa starošću? Pazite ovako, znači što se tiče korisnika od 16 do 25 godina, tu sam primetila da je najveći procenat ljudi koji dolaze, 41%, od 26 do 35 godina, 35%, zatim od 36 do 45, 17%, od 46 do 55 godina 3,4% i preko 55 godina samo 1% korisnika. Što znači da bi ovim putem apelovala na naše sugrađane da malo više se aktiviraju fizički zbog svog zdravlja i da krenu da koriste teretanu. Jasno, jasno. Ako smo fizički aktivni, samim tim, to smo ponovili milion puta u ovoj emisiji, bit ćemo, jel te, i zdraviji. Što bi rekli, u zdravom telu, zdrav duh. Apsolutno, i nije čisto fraza, dakle, nije samo fraza. Ja ću se prosto složiti sa tom činjenicom. Šta imamo još od podataka? E ovako, što se tiče termina treninga, svakodnevno, u suštini samo 17% korisnika dolazi u teretanu, svaki drugi dan 25%, 2-3 puta nedeljno 57% korisnika, što znači da su naši vežbači prilično ažurni što se tiče vežbanja i korišćenja samih poseta. Takođe, što se tiče uticaja oslobađanja od stresa, 100% korisnika se izjasnilo na taj pozitivan uticaj, tako da nam je i drago, između ostalog, što u našem sportskom centru postoji jedan takav objekat
za sve naše sugrađane i za sve ljude iz opštine Lajkovac, a i šire, naravno. Apsolutno, apsolutno. Još samo časovi joge fale, tako da se ovo kao apsolutno opuste ljudi. Pa evo, vidjet ćemo, poradit ćemo na tome kao predlog. Svakako, što se tiče perioda korišćenja u prethodne dve godine, želela sam da vidim koliko su verni ti naši korisnici i došla sam do zaključka da imamo preko godinu dana 51% od ukupnog broja ispitanika dolazi. Zatim do godinu dana 32% i jedan vrlo važan i lep podatak, to je da je 17% korisnika manje od mjesec dana, odnosno da su oni tek krenuli i stalno se taj krug vrti. Ali mene, na primjer, više raduje taj podatak da postoji koliko preko 50%? Da, preko 50%, upravo to, preko godinu dana. Preko godinu dana, znači da su verni vežbači, znači da im odgovara ono što postoji u teretani i da prosto to smatraju drugom kućom. Naravno, upravo tako, i tako se većina naših sugrađana i korisnika ophodi, što je ovako vrlo, vrlo lepa i pohvalna stvar. Također, ovako vreme trajanja treninga, koliko se ljudi zadržavaju u suštini trening do sat vremena, 29% ispitanika, preko sat vremena 57% i dva i više sata 13%. Mislim, to je individualno, svakako i ljudi se odlučuju sami na taj neki koliko će vremenski da koriste. Nema uslova, teretana radi svakog dana od 8 do 22 časa i naši vežbači su tu slobodni da treniraju koliko žele. Dobro, da čujemo još o Lajkovčanima. Ovako, pazite, zadovoljstvo korisnika opremom, znači 53% od ukupnog broja izjasnilo se da je zadovoljno. 3% da nije zadovoljno i 44% da je delimično zadovoljno. Podatak od 3% također me, ajde ne mogu da kažem, raduje, ali je veoma mali taj neki procenat. Pa mora da raduje s obzirom na to da vam daje kao svojevrsni podstrek za to da investirate i dalje u samu teretanu. Upravo, ne, to se odnosi na ovaj podatak delimično. A delimično, aha. Jeste, upravo to, jer to je u suštini, da kažem, da se uvaže predlozi naših sugrađana, baš to šta to po njima nedostaje. Tako da su predložene sprave cable crossover, 48% od ukupnog broja ispitanika se izjasnilo za tu spravu, zatim presa za noge 30,9%, klupa sa nagibom 13,2% i 9% ostalo. Da kažem, to su sve, u tih 9%, da kažem, nisam htjela baš da previše širim i da detaljišem, znači, ali to su uglavnom neke sitne stvari. Što se tiče od ovog predloženog, svakako ćemo sigurno u najkraćem mogućem roku i u narednom periodu poraditi da pre svega nabavimo cable crossover, kako bi, eto da kažem, sad sve zavisi od tih nekih financijskih sredstava i jasno. Ja da sam na tvojom mjestu, ja bih išao na presu za noge i ovu kosu klupu. Da vam kažem jednu stvar, ja sam baš iz tog razloga da ne budem pristrasna ni ja, niti da poslušam jednu osobu, u ovom trenutku svi naši sugrađani, upravo to, koji su imali priliku da budu tu u tom trenutku kada se anketa sprovodila i da to bude jedan fair play, kako bih ja rekla, gde ćemo da zadovoljimo tu neku, da kažem, masu koja eto prosto želi to što želi. Tako da je to neki cilj, ali svakako ćemo izaći u susret sa sve tri predložene sprave ćemo da nabavimo u narednom periodu. Super, super, super. Šta još imamo? E ovako, i što se tiče ocene zadovoljstva higijenom, 79% naših sugrađana se izjasnilo da je zadovoljno, što me baš raduje, 4% da nije i 17% delimično. Naravno, kažem opet, tim nekim stvarima u suštini se apel svodi na to da korisnici treba da ponesu svoj peškir. I da vraćaju, na primjer, da vraćaju sprave na svoje mesto, malo patikice, ali to su sve opet, što kaže, tu su zaposleni ustanovi da taj deo, da kažem, regulišu u svakom trenutku. Dobro. Eto, to je to, tako da mi svakako, kažem, planiramo da ispoštujemo, što se tiče ovih predloga sa spravama, da ispoštujemo naše sugrađane i korisnike, takođe da privučemo i neke nove ljude koji su zainteresovani. Imali smo članove iz okolnih gradova i opština, što je vrlo ovako lepo i pohvalno, i pohvale sa svih strana. Odlično. Da ne budem pristrasna, ja sad sedim pa ja pričam. Dobro, ja ću da dođem jedan dan. Ne, ja ću da dođem jedan dan. Ali iskreno, evo, možete doći pa se uveriti lično, svakako to je to. I jedno od pitanja je bilo da li biste preporučili teretanu svojim prijateljima
i mogu vam reći 100% od ispitanika, znači su se izjasnili sa da. Odlično, odlično. Što me raduje tako. Odlično. Koja je cena članarine? E ovako, što se tiče članarine, 1600 dinara je na mesečnom nivou za muškarce, 1300 je za dame, takođe imamo popust za studente je 1000 dinara, znači mesečna ta članarina, i za penzionere je 300 dinara. Odlično. Da, to je neka osetljiva kategorija u našem društvu, tako da naši sugrađani samim tim, evo ovim putem, obzirom na anketu, jeste upravo, ja apelujem da naši sugrađani dođu. Eto, eto, dakle, 300 dinara za penzionere, dakle, a u zdravom telu, zdrav duh. I takođe još jedna bitna stvar, recimo kada imamo članove porodica, dve ili više osobe iz kuće, 1000 dinara je po osobi. Ozbiljno? Da, znači tako da mladi bračni par ili nebitno brat, sestra, roditelj, dete, znači svakako... Jel mora da se donese na uvid neki dokument? Naravno, naravno. Dobro, a kumovi? Pa, za sad nećemo kumove, ali... Dobro, dobro, hvala. Hvala najlepše na ovim divnim informacijama. Želim vam mnogo uspeha u funkcionisanju ne samo teretane, nego čitave sportske hale, dakle, koja je definitivno reprezentativna imajući u vidu i sve ono što se dešava u njoj, dakle, brojni sportski sadržaj, dakle, odbojkaške utakmice koje se nalaze, odnosno, prenos sa istih se realizuje prosto na nacionalnim televizijama sa nacionalnom pokrivenošću. Takođe, 1. april je danas, ne bih da se šalim sa tobom, ali hoću samo da kažem, dakle, teniska sezona. Da, svakako danas je zvanično počela sezona tenisa u Lajkovcu. Ustanova je pripremila terene, tako da naši sugrađani mogu doći da koriste i nadamo se nekom lepom vremenu i vremenskim uslovima da to bude baš onako jedna lepa nedelja. Dobro, tri terena postoje? Naravno, imamo tri terena, postoje tri terena u okviru ustanove, tako da sve je spremno za početak. Odlično, odlično. Evo, i samo si pomenula malo čas, dakle, da se nadaš lepim vremenskim uslovima, pa da pogledamo kako će vreme biti narednih dana.